Dobroveče, Jelena. Kako si posle dužeg vremena u Beogradu? Publika te željno iščekivala, klub je krcat. Ja se nadam, ja nisam videla nikoga kad sam dolazila. Šalim se, pa pretpostavljam da će biti jako dobro. Ja sam Beograđanka i Beograđani vole mene i volim ja Beograd, tako da... Ja sam inače decenijima unazad poznata kao neko ko možda i najbolje radi te klubske nastupe i mislim da je nacionalna klasa naj-in mesto i najbolje mesto u gradu, tako da hvala im što su me pozvali. Pitam negde, kraj leta, kako ćeš ti zatvoriti ovu letnu sezonu? Bilo je mnogo koncerta, Crna Gora, mnogo trgova, hiljade i hiljade, stotina hiljade ljudi. Kako ćeš završiti ovu letnu sezonu? Kako, šta si me pitao, kako ću završiti? Da, jel imaš pauzu neku ili nastavljamo? Pa nemam, nastavljamo i sa trgovima i sa nastupima. Ima dosta nekih lepih iznenađenja van granica Srbije ali i Balkana, ali u septembru će se desiti nešto lepo, ali vidjet ćete uskoro. Nešto jako lepo. Svaki mesec se dešava po nešto lepo kad ste u pitanju. Pa dobro, vreme je da se dešavaju lepe stvari, ne samo nekakav haos. Oko mene takva mi je karma, stalno neki haos, ali... Moram da ti pitam, pesma Benga je uzela velikog maha, slušana je jako, da je pesma Benga duetska pesma. Sa kim bi videla sebe od domaćih izvođača da je snimiš, a sa kim od stranih izvođača? Pošto, na primjer, sa Milicom već imam duet i sa Davidom, to su mi omiljeni izvođači. Ajde, na primjer, bilo bi interesantno sa Senidom. Senida mi je onako u nekom mom gasu i vajbu, a od stranih, nemam pojma, Cardi B, Nicki Minaj, to mi je cool. Kod Senida te je jako nahvalila, ne znam da si videla možda, rekla je da si negde svetska. Hvala i puno, ja za nju isto imam samo reči hvale, ona je stvarno neko ko gura industriju unapred, jedna od retkih koja stvarno radi ovaj posao i kako treba i ulaže mnogo i nije u hiperprodukciji, nego baš onako trudi se da svaka pesma bude hit. To je jako bitno. Kad septembra počela škola, imaš dva školarca, samo gledamo Nikine storije i objave na TikToku, hoćeš nam otkrivaš šta je upisala? Je li to neka umetnost? To je gimnazija, to je, ajde neću reći koja gimnazija, privatna gimnazija, da ne otkrivam zbog bezbednosti, ali gimnazija je i ona se još uvek traži, ne zna šta će biti, ali... Baš je svestrana i talentovana, je ide i komunikacija od ruke i mediji, tako da, ko zna. Lepo čak i peva. Na mamu je. Ja bih voljela, mada i obe čerke su mi jako talentovane i za muziku, a Tina svira klavir, peva isto jako lepo. Voljela bih, mislim, bilo bi lepo da imam još dve pevačice u kući. Moram da te pitam, kad smo kod... Današnje vesti koje je obeležila današnji dan, to je odlazak velikog Bore Čorbe. Ljudi su vas negde poistovećivali, makar kada su ti intervjui i ta vaša, taj odjek u javnosti, bez lake na jeziku si ti, bez lake na jeziku i on bio. Pa da, i kod njega nije bilo ili su ga voljeli ili ne, ali uvek britkog jezika, za početak čovek pesnik, veliki umetnik. Jako mi je žao što je preminuo, saučešće porodici i svim onima koji su voljeli Boru Čorbu, ovo je stvarno jedan težak dan za sve. Ne bih sad ovo divno večer i divnu noć da mračim, ali dobra stvar kod nas umetnika je to što neki će, kao što je Bora, zaslužiti da se pamte za ove. Za to i živim, za to i radim. Više se godišnje smrti Marine Tu. Baš smo krenuli onako teškim temama, ali da, prolaze godine, da. A kakve su tvoje sećanja na nju i kako je bio? Moje sećanja? Pa Marina je obeležila čitavu moju karijeru, tako da moje sećanja za nju su živa, jer svaki put kad otpevam neku pesmu, a pevam ih svaki dan, Marina je tu, Marina je sa mnom, tako da nemam sećanja, ona je vrlo živi sa mnom svaki dan. A da li postoji nešto od čega se kaješ u svojoj karijeri?
da imala sam neverovatno puno, ajde tako da kažem, naglih, nepromišljenih poteza, ali sam dala sebi reč da se nikada neću kajati. Zato što je kajanje uzaludna stvar. Ne mogu da vratim, mogu da ispravim i mogu da ne ponovim grešku. Ali da se kajem, ne, jer to je moj život i to sam ja sa greškama i sa dobrim stvarima, to čini mene danas onakvom kakva ja jesam, a ja se na neki način ponosim karijerom koja traje već 30 godina i koja je bila jako, jako teška. Krvavo sam radila da budem ovde gde sam danas. Nedavno si usvojila i mače, što smo videli. Šta ćeš ti sivim? Devetu životinju, da. Petu mačku i imam 4 psa. Da, pa ja usvajam životinje, ja volim životinje. Ja imam bolju relaciju sa životinjama nego sa pojedinim ljudima, tako da mnogo volim životinje. Srce me boli zbog životinja i volela bi da ceo svoj život posvetim borbi za pomoć ugroženim životinjama. Bolje razumiješ mačke ili pse? S kim se bolje? Pa obično se ljudi dele na one koji vole mačke i one koji vole pse, ali ja nepogrešivo dobro imam komunikaciju sa svakom životinjom. To je, jer životinje nepogrešivo vraćaju, osjećaju dobre ljude, vraćaju dobro dobrim i kod životinja nema lukavosti, prepredenosti. Životinja osjeća kad je pružiš da jede i pružiš joj ruku i pomoć i uvek uzvrti onako kako treba. Eto. Nismo još dali ime, s obzirom da je još uvek u teškom stanju, izlomljena je i nogice i karlice i tako dalje, ali kada se oporavi, mislit ćemo. Ja imam originalni imena za mačke, uvek je Cicko, Cican, Cicojka, Cicki, Cicojko i tako dalje, tako da će nešto na cic biti, da.